I narednih dana naše područje biće pod uticajem povišenog vazdušnog pritiska, pa se padavine u sledećih 5 dana ne očekuju. Veći deo Južne Evrope, uključujući Balkansko poluostrvo i našu zemlju, ostaje pod uticajem toplog mediteranskog vazduha. Temperatura u većini mesta sutra viša za 2 do 3 stepena. U subotu jutro hladno i maglovito, a magla će se po kotlinama i u nižim predelima zadržati tokom većeg dela dana. U ostalim krajevima pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od -6 do -1 stepen, najviša dnevno 3 do 8 stepeni.